snimamo, jebi ga. Gdje si je? Ti ideš li za ulje? Za koje? Za ulje. Čijem? A ako imaš kod taj pare, pa kad dođe baba ja posjeću ti doma. Nemam kod mene, gore mora idem dozim. A treba ga uvikamo tu da si... Ajde be, ja ću uzmem, koje, kaži? Pa ulje be, za sipljeno motor. Kakvo ulje? Pa ulje za podmazivanje. Idemo. U telefon snimim. Koje ulje? A kako će ovoj štino malo njega da isipeno? Pa će ga okrenemo. Pa će ga okrenemo, da čujemo. Opet? Pa ne može ga okreneš. Pa to nije pametno da odvrčujemo. Pa samo će da sipemo. Ulje da ne je bez ulje. Misliš da samo da sipemo? Pa samo da ima sipemo. Deda kaže da ne isipujemo ovog ulje, nego samo da dosipemo. Znamo, kompiri, ne možda... Kad već kupuješ original, isipi ovoj, koje izlaziš? Neće, deli, treba sve da nasipimo sve. Pa koje, nemam kilo? Ajde, odvrći ga ti, ajde, odvrćuj ga pa ga navrćuj. Pa Darko će vam se stručat. Dajem ti, mate. Ajde ti, najdjevniji. I cepiš moga tu. Ti si stručnjak. On kako ide na ovoj ulje, ne može na drugu. A koliko otprilike ima to ulje već što u njega? Pola? Pa ne znam koliko je sipaje. Eve, piše, ajde. Ibe mi ga poreč, ovo je... Čekaj. Čiri padni blok da ga jeve. Ovdje li piše, ovdje li bebi ga. Sa je 10W30. I sa je 10W40. Jate. Kude ga nađe ti? Evo ti, ovdje. Sa je 10W30 i 10W40. Pa eto ti piše. Čekaj, me je li vau ti? 10W30, 10W40. Jel vidiš? Pa 40-ka znam da je bila u pitanju. 10W40, 10W40. Napiši u telefoni i... A koliko količinski da uzmem? Pa litar vedan, pa neće ga bacimo. A to je skupo. Pa da je, 100.000 ga ne. Pa ne, ali bliži je Darko i više. Ne, boli ga, 5.000. Da ideš gore, Čale. Ha? Ideš gore. Pa ide mora. Koliko hoće neki koji ga je be. Kako da kupim, dedo? Za 3 litra? Koliko je baga? Za 3 litra? Nema manje od litar. Za 3 litra? Plasa litar. Ajde, ne se zanosi. 1 litar, ajde. Nema manje. Od litar na gore. Ha? Dobro be, ben ga ne se zanosi. Ili kupi god. Ovo mora ga odvrćujemo da ga isipemo, ne mora ga koji isipemo. Pa da li da ga ja odvrćujemo? Pa ja ne bio, on se re muda, ovaj mnogo zna je doma. Pa moje sad je 30 godina. Slušam, srčas. Idem s mašinu, imamo novu mašinu. Važno da ima ulje. A? Važno mu je da ima ulje, da ne radi bez ulje. Znači... Zato će bude... Pomoć, koje je ulje radeja mojega tamo u baču? Pa može palmino. Pa sad je 30 sam usipovaja, koje sam drugo? Pa palmino ulje, ta, sipali smo ga prvi put kad smo ovi originali, to je bilo. Sipovaja sam, ti znaš. Ti možeš i muda, od muda ulje da sipe. Ajde, idi unutra tamo, mrš. Šta ga... Ti kupi i će ja slušam budu. Šta ga poslom, da čekaj ja ima. Treba sve ovo da čujem, možda ga okrenemo, ej, da ti vdaš. Nemoj ti bez mene da djeraš ništa. Neću da... Nemoj da me zanovećaš, idem da kupim. Evo ga ljudi, kupili smo ulje. 460 dinara. Idemo. Idemo kući. Prvi. Evo ga. Izvinjavam se. 10.40. Od koje reke ovaj? Pa, tako li piše na motoru. A koliko je pare? 460. A sad koje da mu radimo? Da... Koje je kakova, skoro crvenka. Koje da mu radimo sad, objasnim? Da sipamo ulje. Da, ali... Ako ovo isipujemo što ima u njega, koliko ima pićanja? Sipemo i kroz... Pa toliko, i posle samo da sipuješ i toliko. Pa ako je mojega, ću se ja vem sad... Slušam budalo. Jel da sipemo novo, a? Koje ću ga odvrtim ja čas? Ali ovo treba da odvrćujemo, ne možda ga okrenemo. Ne možda ga okrenemo motor. A gde si sipuje ulje? Pa je verde. A tu se isipuje? Pa da ga isipim. A gde se sipa?
Pa tu. Tu si sipa i sipa. A kude ćeš ga? Na drugom mjestu. A. Tu odvrtiš i ovoj sipe, ovo je na opšimo i gotovo. Ne znam da li ovo je da odskačimo ili sam ovoj. Ajde, ovoj sam. Ajde. Moja ga odvrtimo i bema. Ajde, sad ću ga odvrtiti. Znači da to šerpiče ulje? Pa ono ne, 100 kiva. A čekaj, tu će sipemo sad ovo novo i šerpicu će sipaš u motor. Koje da sipamo u motor? Maš, ovo ulje da sipamo, čekaj, ovo ulje da sipamo u šerpicu i šerpicu u motor. Glupije li se od ovo? Ja, daj, daj ga odvrtim, ovo, daj, ljudi. Aha, mora za ruke, ljudi, ej. Koje mora? Sa dve ruke. Neće si jednu. Ne mogu, vidiš. A koje si radila? Pa pržila, ajde. Pržila što? Daj da ja ću. Koje si pržila? Ajde. Na ovoj pa će ga okrenemo. Uf, šta je to ovo? Koje si to pržila, tikvice? Nebre meso. Pilećinu? Nebre ono i u... Koje? Meljano meso. Čufte. Kako ovo meljano? Ovo ja. A čufte si pravila? Čufte. O moje. A kakva salata ide u sta? Ajde, sapni, sapni da im kako izgleda, presek. Ajde, dođi. Čekaj. Drži šerpu, hajde. A kakva salata? Džinke ću zalučim. A? Džinke da zalučim. Pa mogla bi. Evo. Evo je ovaj rasipa ovde. Ima ulje i bam ga, ja mislim na ovo ima. Gde ga on ga rasipa? Dođi bi, hajde. Hajde babo, ajde. Babo. A mora da vrtimo u joj crevo ne, plavo. Ne mogu, vidiš li? Ne, dođi vam. Ne treba, dođi. Prvi. E, dođi sad ti. E, sad opet ja. Pa da ga ja držim da ga navalim. Ne, be, tako puni. A ti da sipeš, ne? Ne, tako će se napuni celo. Se napuni moja gavo koje, mora se malo... Celo, ima ono pad. Gle budala. Prirodno ima pad. Pa zato ono tako napravljeno, da ti ne pomeraš motor. Ma ne seri, be, mora sipaj se... ti i učuti kad ti je. Podigne malo, nemoj da ga... Malo. Treba ti funija. Kamo ti funija? Gle šta ti teče? Ej, teče ti mnogo. Pa glupci ko kurac, ja ti vikam da se podigne funija. Jebala te funija. Treba ti funija, be, dedo. Levak, kako god. Stavi telefon za čas. Ajde u sram ovoj, dajem ti, ja najviše mrzim to. Treba ti funija. Razumeš li? Pa da ga sučkam sad funiju. Pa imali smo 10, kako da ga sučkam. Kako misliš da ga okrenemo? Ovaj? Drži, drži ti i cipuj. Daj na ovamo, na ovamo motor, digni prvo motor, na ovamo vati motor. Čekaj, da je govno si postalo, jebi ga u ljupe. E, sad ga nagni. Ajde, držim ja. Igrao mi ruke da ga jebe. Široka flaša, serem se u njuma. Ne može. Ajde, smeji se na mojega. Ajde, on sipali iz flaša u njuma. Ma ti gledaj šta nasipa me, jao. Nema žal sam sipali, što nema znam. Ne da nađem sad jebem ti funiju. Treba ti funija, dedo. Daj ovo od gorivo. Neće. Što? Drog. E, jeste. Oće ti... Šta sam s mojom metodu ljudi, ali podlizujem mnogo ovaj flaša gluba. Ne, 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 mora se napuni još. Ja te poslušao na mojega, koje sam te poslušao? Mora se još napuni. Pa puni ga, boli me kurac. Koje smo urodili mojega? Pa kakve veze ima će se suši? Daj, idi u kurac. Daj će ga, čekaj, ću odvrtim plavo crevo i će ga nagnemo lepo i ću sipam. Čuješ? Pa ne vire ništa. Čuješ? Ajde. Ne vire ništa, ajde, vem ti budalo. Čuješ, dedo? Ajde, koje ću čujem kurac. Da nađem mi kurac. Što si deres? Pa deres se što si žup. Eto. Jerem ti stoku, ti vem. Ne mi je žal što se da ti kuje ulje, nego kućeramo sve i ovdje. Tebe, dedo? Ne mogu ja sam. Pa mora ti ja ovaj rasipem malo, ajde ti pomognem. Ili drži ili sipuj, nemoj da me jebeš. Ajde to man će ima iza sad i pa mora kupujemo. Ajde ja malo to ti rasipem i to man. Rasipi pa držimo kurac. Eto, eto ti rasipuješ. Podigni, rasipuje se. Kude kape ovako? Pa kape, da ga jebem neka kape. Ne budavam me da zadrži nego... Ajde da ga palimo. Da vidimo šta će, šta će da kaže. Ajde. Ajde be. Čekaj.
Čekaj da mu sipem u bučku vodu. Ajde vidimo šta... Ne, ne treba voda u bučku. Samo povuči. Će krene on. U bučku. Pusti gorivo. Ili da. Ajde. Da vidimo šta smo napravili. Leti odmah. Možda neće uopšte. Daj mu malo gas. Gas malo. Gas! Dok krene. Ako krene uopšte. Daj mu gas. Pa gas, pa je kurac. Samo smanjiš ga, samo ga isključi. Da, da napunimo bučku, koja je mrčka škurac. Možda ima i lupte, bebe. Tega ko duva. Nema lupte. Samo treba vodu da sipamo. Čekaj. Da. Da se ti mi spadne. Ajde, napuni mi noge na mojega sad, pravi se budala. Da malo mi spadne, ti se zibavaš. Pušti ga dole, će ovo, koje, da uđe voda u njega, ajde. Ajde, ajde, ima. Ima kurac. Abe, puna bučka. Puna kurac. Abe, vidiš i? Ej! Nemoj ti da... Ti da je puna da curi. A puna, koja je puna mojega? Treba i tam da slegnu u onoj govni. Vidiš da je puna? Da. Samo pućka nešto jebi. Vidiš, ovde onda je pućne. Čekaj da izađe sa vazduh. Čekaj. Stani. E, do kurac. Sad nema više vazduha. Lepo ga zavrti samo. Ono ima jedan naboj što ne valja. Pali ga sad. Na on, prvo zavrti ovaj. E, mačka ga je bih. Stoga je mačka. Gas! Pa gas, jebera te gas! Po kraj! Mora gas da se da. Baci ćale krpče neko staro. Čuješ? Nema, idem dalje. Nema vreme. Koliko te mrzi? A šta je ti pesak, dedo? A ja ti govorim da daš malo veće gas, kojega štediš? Daj mu gas da povuče. Pa gas je do kraja. Daš mu gas i ono povuče. Nema ništa bez gasa. Gas do kraja i ne sedi kao bude. Gas, gas. Thank you.
napuniti sve ovo, jebi. Ajde da napunimo bure. Hoće mi kurac, tako je mislim. Hoću da napunimo bure. Ne. Dobro, ja hoću. Napuni ga posle, sad ne dolazi obzir da odvrćuješ. Sad bi čas? Ne. A što? Ne! Kurac, tipam da ga unesem tam. Ne, ne, daj da ga oplaknemo malo, odvrti ovde. Molim te. Molim te, odvrti kad ti kažem. Treba četka ovaj da očistim. Čekaj, da ga rasipem ovaj prvo, beg. Ajde. Rasipi ga. Dvizni ga. Crna voda, ucrnela se. Ovo zelenela. Ovo ucrnela. Ajde be. Daj ga sad. Ja se opere ljudski. Neće to je tako lako. Daj, joj. Neće tako lako. Da ti nađem Jack Chano od krompir. Pa nađi ga kam ga. Ude ima? Da jebe si ga kude ima. Tu njega, posle. Iza peja bure pa bure. Ajde ko vedo, napuni mi noge, jebote, pa su dupe. Ali kako ima veliki pritisak? Pa ima, jebi. Da napunimo bure, merak mi. Ode da. Čekaj malo. Ti ga puni me ben ti bure. A praviš kajlu? Ja zalabuj ga pa ti, moda me pa ti jede. Samo se dere nešto, je ben njega šta može. Kaj se dereš? Dere. To niko mene je dere mi zubi. A ti li hoćeš da te baš neki i onoj? A koji ga rasipaj? Pa on. Zašto? Pa ja vam rekao da isipem onaj crna voda. Da sipem ono ovu. Da ga odvrtim ja ovo? Ovo da vidiš se kad da radi. Nek se navadi prvo pa posle. Ne napunimo, merak mi, odvrti ga. A ovde nema da teče, nema. Da probili smo ga dobro. Ajde, odvrti ga, da molim te. Obanjam, bre. Neće ga obanjaš. Ko bre, neće ga obanjati. U bre. Da im koliko ide. Uuu, gde šta je frica? Da je li šta je ladna voda? Jebala te guma od dupe, sad si me zajebao prst. Odakle ispala guma? Odavde. Kako? I sad ga namestim na mojega. Sa koji što ti glup jebi ga. Dođi ga sad ti namesti jebala. Pa ne mogu ja taj da namestim sad. Pa boli li me kurac, ja ću ga namestim. Pa ti koji si radio da ispadne cijela guma? Ma idi kurac, pa kad ti povuki. Ajde, ajde, namesti ga. No ne govedo ti, pičko mati. Eto, sad sam ja govedo što mu njemu guma ispala. Jebam te us. Dole ti nije upalo. Pa ne diraj tamo! Nije upalo, da bome nije. U govedo te jebem, usta. Ispade guma pa vole. Koje si za peja mojega? A koje ti radim ja? Pa gazi crevo. Ne gazim bre, šta ti je? Pa idi u kurac. Gazim terem se u bure. Namišlje ga, boli me kurac, ajde. Te jebe, ajde, namišlje ga jebem ti vola. Beš ti stoku, ti jebem na puni noge. Ja, ti si legenda, maj. Ide voda za podvao, vole. Nagazi ga da ispadne motor tam. Pa ja ti kažem da ga ne gazim. Ajde, bati stoku ti je bao u dupe.
Drž mu kurac kad neće. Ajde, pa, lezi se u pet komata. Pa kve da mu radim, ajde. Idi u kurac tamo. Jebo te paste, jebo. Ma ne gazim ga. Ja pa mu gala navađujem, kuće mi kurac sve. Igraš se ti na mojega ovde, ja se jebem. Lini šta je voda ovde. Mrsta moj ljubav. Da idem da ugasim motor. Govedo jebo. Da idem da ga ugasim da ne vrtiš. Ne ništa. A? Jebem ti stoku, ti jebem. Ne gazi ga mi kad jebo te pas. E, smo ga napravili, dedo. Napravili smo ga. Ljudi, puklo crevo ovde, prslo malo. Evo ga, zakrpio ga je majstor. A šta ćemo s ovo, dedo? A, dedo? Ej! I koliko ga vremenski navodnjavaš? Pa je bemlije sat vremena, evo kurac. Ne vem, ti ne za nje, bijem u ljupe. Pa što, kakve veze ima? E, ima veze, koji kurac je, ko me jebe. Da ima neki tvoj proizvod, pokaži. Aha, abe, još jedno ima. Gledaj ve moja proizvodnja, gledaj kakve lubenice, gledaj. A vamo nema, a? Imaš jedna tamo golema. Stvarno? Pa vidiš ti ga tamo kude. Znači, aha, znači ipak su nikle. Pa ne, nikle je dobro. Pa ne, sjećaš se da je samo da su dve i male jakad gleda. E, dobro, sad što ima. Samo je to i zeleno dok proste. Hm? A ne i malo rodno ovo. Ovde nema ni jedna, a? Ne. Čekim da ima najkolika. Pa zeleno. A ovo je paprikica ovde. Koja je ovo paprika, dedo? A? Evo paprika, daj ga mazno. Daj da capnem, baci. Ovdje ima ova iz vela. To še jarka je, bagu. Znaš šta je dobro? Jedi. E, znaš koja nije kisela. Ajde, capni. Dedo, dobro je tvoja proizvodnja, da ti ja kažem. Da nije loša. To će nosiš da pržite za ujutru. Pa ima tamo. Ima baba što bravo. Nego ja ovoj malo da bi vršim prorez, daj. Patak je kad su dobro. Dobre paprikice, a? Da nisu loše za prženje. Teta kveda bude dobro. Za turšiju su ove najbolje ove. Kakve? Ne treba velike. Ne treba velike? Ove najbolje. Idemo.